Pouke Svetog Tihona Zadanskog. Vidimo da čovek kad iz neopreznosti okusi kakav otrov ili nešto drugo za njega štetno, u želucu oseti bol i onda se časa nečaseći odmah obrati lekaru kako bi ozdravio. Hrišćanine, ne časti ni ti kada iz neopreznosti i po đavoljevom naumu okusiš otrov greha. Ne časti, kažem ti, već odmah traži kako da se isceljiš. Sa verom se obrati Hristu, lekaru duše i tela, zatraži od njega da dušu tvoju isceli. Pokaži mu ranu koju ti je neprijatelj naneo, pokaži premda on zna kakva je ona. Padni pred njim skrušenog srca i priznaj da si bolestan. Ne stidi se i ne boji se. On pre nego li ti priznaš zna od čega ti boluješ. Međutim, potrebno je da ti hoćeš svojom dobrom voljom to da učiniš. Da ti pred njim sam svoju krivicu priznaš i greh svoj da ne sakriješ. Svako i zakon narušava, što je više zakona Božeg bezobrazno narušio, to je teže breme njegovo i tim je veća kazna koja mu sledi. O čoveče, sladak ti je greh kojim beskreno veličanstvo Božje skrnaviš i pravedan njegov gnev prema sebi raspaljuješ. Sladak ti je greh za koji je gorku čašu stradanja i smrti Hristo Sin Božji ispio. Sladak ti je greh za koji ćeš muku večne smrti osjećati ukoliko se ne pokaješ. Vidiš li kako su gorki plodovi greha, iako ti se on čini sladak? Prestani da se obremenjuješ tim teretom. Vreme je da breme s pleća svojih izbaciš, da ne bi s njim došao pred sud Hristov. Teško čoveku koji se sa tako teškim bremenom tamo pojavi. To breme će ga zasigurno pogruziti na dno pakla. Padni, jadne čoveče, ničice, pred tvorcem svojim, imajući srce smireno i skrušeno, poput mitara zavapi ka njemu. Bože, milosti, budi meni grešnom. I Gospod će te milostivim okom svojim pogledati i oprostiti sve dugove tvoje. I od sada se dobro pazi da ga ne uvrediš i da se kod njega u buduće ne zadužuješ. Osetivši na sebi milost Božju, pokazuj milosti prema bližnjem svome i opraštaj mu njegova sagrešenja, da ne bi opet na sebi osetio gnev Božji, da ti se ne vrati stari dug, kao što je to bilo sa lukavim slugom koji se pominje u priči. Evanđelje po Mateju. Praštajte, braći i sestre, nama grešni, meni, drugih, meni, svima, da se u miru pomolimo i da naša molitva bude Bogu. Святи крепки, святи бессмертни, помилуй нас. И духови Твоему, роким ен глас осми, веселите се у Господу и радујте се праведни, веселите се у Господу и радујте се праведни. Блажни којима се отпустише без законја и којима се покрише греси, веселите се у Господу и радујте се праведни. Веселите се у Господу и радујте се праведни. Читање из посланице Галатима и Коринћанима Светог апостола Павла. Браћо, писмо предвидевши да Бог оправдава незнабожце вером, унапред објави Аврааму: у тебе ћу се благословити сви незнабожци, тако се они који се од вере благосиљају са верним Аврамом, јер који су год од дела закона под проклетством су, јер је написано: проклет сваки који не остане у свему што је написано у књизи закона да то чини. А да се законом нико не оправдава пред Богом јасно је, јер праведник ће од вере живети, a zakon nije od vere, nego čovek koji tvori zapovesti živeće kroz njih. Braćo, sve mi je slobodno, ali sve ne koristi, sve mi je slobodno, ali sve ne izgrađuje, niko ne traži što je njegovo, nego svaki ono što je drugoga. Sve što se prodaje na tržištu jedite, ništa ne ispitujući savesti radi, jer je Gospodnja zemlja i sve što je na njoj. Ako li vas neko od nevernika zove i hoćete ići,
jedite sve što vam se prinese, ništa ne ispitujući savesti radi. Ako li vam neko reče, ovo je idolska žrtva, ne jedite radi onoga koji vas izvesti radi savesti, jer je Gospodnja zemlja i sve što je na njoj. I duhovi tvojemu, aleluja, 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 aleluja. Pravednici Gospodih usliša od svih nevolja njihovih izbavi, aleluja, aleluja, aleluja. Nove su nevolje pravednih i od svih njih izbavit će i Gospod. Aleluja, aleluja, aleluja. Mojci i Aron među sveštenicima njegovim i Samuilo među onima koji prizivaju ime njegovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Мир се и духови твоему. Благодарима твоя святого Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Пазимо времено, када ичеш Исус путем, рече му неко, Господе, ичи ћу за тобом куд год пођеш. А Исус му рече, lisice imaju jame i ptice nebeske gnjezda, a sin čovječi nema gdje glavu skloniti. A drugom me reče, hajde za mnom, a on reče, Gospode, dopusti mi prvo da odem, da sahranim oca svojega. A Isus mu reče, ostavi neka mrtvi se hranjuje svoje mrtvace, a ti hajde, te objavi carstvo Božje. A drugi reče, Gospode, ići ću za tobom, prvo mi dopusti da odem da se oprostim sa domaćima svojim. A Isus mu reče, nijedan ko je metnuo ruku svoju na plug pa se obazire nazad, nije pripravan za carstvo Božije. Reče, Gospod, i judejcima koji su mu došli, teško vama književnici, fariseji, licemjeri, što zidate grobove prorocima, i ukrašavate spomenike pravednika i govorite da smo mi bili u vreme otaca svojih, ne bismo s njima pristali u krv proroka. Time sami svedočite za sebe da ste sinovi oni koji su pobili proroke i ispunite i vi meru otaca vaših, zmije porodi Aspidinim, kako ćete pobeći od osude za pakao. Zato evo ja ću vam poslati proroke i mudrace i književnike i vi ćete jedne pobiti i raspeti, a druge šibati po sinagogama svojim i goniti od grada do grada, da dođe na vas sva krv pravedna, što je prolivena na zemlji od krvi Abelja pravednoga do krvi Zakarije, sina Varahina, kojega ubiste između hrama i žrtvenika. Zaista vam kažem da će sve ovo doći na rod ovaj. Jerusalime, Jerusalime, koji ubijaš proroke i zasipaš kamenjem poslane tebi, koliko puta htedo da saberem čeda tvoja, kao što kokoš skuplja piliće svoje pod krila i ne htje da ste. Eto će vam se ostaviti kuća vaša pusta, jer vam kažem, nećete od sada me videti, dok ne rečete, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Evo, čuli smo, braći i sestre, poruke Svetoga Duha na Zadarskoj. Dva evanđelja i jednog apostola. U prvom evanđelju pominje se čovjek koji je video šta Gospod radi, video sva čudesa njegova i pomislio je
samo da sam sa ovim čovekom, imaću sve što mi treba. Pa mu je rekao, gospode, kaže, ići ću sa tobom, kud god pođeš. Misleći na korist koju može da dobijem. A gospode kaže, ptice imaju gnezda i lisice jame, a sin čoveči nema gde glavu zakloniti. I taj čovjek se pokunio i otišao. Znači, svako ko dođe u crkvu radi nekakve koristi lične i nije došao iz pravog cilja. Ne, Gospod hoće da nam učini, ali hoće i da mi zavolimo veru, da zavolimo svoje spasenje, da hoćemo da se spasimo. To je najvažnije tu. A šta je dobro za nas i šta nije, to Gospod zna. Da li će nešto da nam da? Znači, mi uvek treba da tražimo sa rečenicom, ako je volja tvoja, Gospode. Znači, ako nije, bolje da nam ne daš. Jer Gospod zna, ako daje dete, zna zašto ga daje u tu porodicu, ako ne daje, zna zašto ne daje. Ne možemo mi da dokučimo, što kaže, promisao Boži. Jer sam Gospod je rekao, moje razmišljanje vaše je kao nebo i zemlja. I onda drugo me kaže, ako je pusti me da odem da ukopam oca svojega. A on kaže, pusti neka mrtvaci ukopavaju svoje mrtve. Nije Gospod protiv toga da odemo na sahranu svojih roditelja, jer je sam isti taj Gospod dao zapravo da poštujemo oca i mater, da nam dobro bude i da dugo poživimo na zemlji. Ali u ovom slučaju čovjek je krenuo za Hristom, krenuo je za verom, a kući su bezbožnici. Zato ih i naziva Gospod mrtvacima. I ona kaže, pusti neka mrtvaci ukopavaju svoje mrtvace, jer on ako ode, ovi će ga prevariti i opet će, što kaže, sići sa puta istine. Danas slavimo proroka Nauma, pa onda ide ovo evanđelje o prorocima. I Gospod se razljutio zato što su stalo fariseji i sadukeji govorili kako su oni, da su oni bili na mjestu svojih otaca koji su pobili proroke, da oni to ne bi učinili. A sve vreme su planirali kako da ubiju samoga Hrista. Jer to je to najgore moguće farisejstvo i zato ih je Gospod i nazvao porodom aspidinim. Znači, moramo da se oslobodimo tog farisejskog kvasta, zato je Gospod i rekao. Znači, jer to je ono jedno da mislimo, drugo da radimo, treće da govorimo. To je sad u svetu priznato kao fini oblik ponašanja. Međutim, što kaže Gospod, je to gadno. Nažalost, što kaže, onaj ko govori stalno istinu, ispada u svetu lud, ali ono što je za Boga ludo, to je za ljude mudro. I obrnuto, ono što je za Boga mudro, to je za ljude ludo. Mi treba da živimo u duhu i istini, ako hoćemo da idemo ka spasenju, ako hoćemo, ko hoće se moli, kaže, treba živimo u duhu i istini. Da se čuvamo tog hvasta. Znači, da se trudimo, da izbjegnemo svaku laž, najmanju laž. E onda ćemo, što kaže, biti spremni da naprimimo blagodat Duha Svetog. A to je cilj našeg hrišćanskog života. Znači, glavni cilj našeg života je da zadobijemo blagodat Duha Svetoga dok smo tu na zemlji. I po tome će nas poznati Gospod i anđeli na drugom dolasku. Znači, to su lampe od mudrih devojaka, to je svadbeno ruho koje Gospod traži na svadbi carevoga sina. Znači, ako ne budemo se obukli u to, kao što je evo Filaret Milostivić zarazio su svoju imovinu. Ali ima blaženstvo na nebu. A mi se trudimo na ispetni žila nekako da sakupimo što više na ovoj zemlji i posle što šta ćemo poneti od svega toga. Ako smo sakupljali, što kaže, ako nam Gospod da bogatstvo, kako kaže psalmopisac, ne sme da bude u srcu našem, da prione za srce to bogatstvo. Ako nam je dao, treba da znamo da je to Bože. Sve, Gospodnja je zemlja, sve što je na njoj. To se govori kad sahranjujemo čoveka. I šta ćemo da ponesemo? Ništa od toga. Ako nam je nešto dato, dato nam je da pomognemo drugim ljudima, a ne da se pravimo važni i tako dalje. Znači, sve zavisi kako ko govori. Onaj kome je više dano, više ćemo se tražiti, onaj kojemu je malo dano, manje ćemo se tražiti. Koga Gospod voli, on ga drži na
na ivici, jer onda ne može mnogo da greši. A mi kukamo, stano hoćemo neka velika, hoćemo Evropu. Šta je Evropa? Zašto se Evropa sjedinila? Radi većeg uživanja, radi većeg greha. Da se ima više, pa da se može više grešiti. Je li to put posebno? Nije. Ne treba nam tako.